Bečka Bistrica. I dan danas pamtim naše žrtve, našu decu. Ne mogu zaboraviti zločine u Goraždevcu. Letnje vreme, ali prohladno, Bistrica je hladna bila. Niko nije ni slutio kakva ih je tama svila. Njih 100-ak beše tamo, mala deca, žene, ljudi. Nekog htede mesto Boga da o njinoj sudbi sudi. Krenu rafal da zasipa ko iz vedra neba kiša. Posle par sekundi jauk, pa se zatim sve utiša. I dan danas ja se pitam ko je kišom od metaka svirepo i zversko tako oto život od dečaka. Kad se setim tih zločina, još se molim svakom svecu da naplati svakom ko je odgovoran za tu decu.